Utisci u utakmici, trener Radničkog 1923, gospodin Kozeljević, izvolite. Prvo da se pozdravim i čestitao bih Partizanu na zasluženoj pobedi. Ostaje žal što možda nismo pružili malo više i što smo objektivno pali tamo gde smo možda i najjači, ali jednom se i to moralo desiti. Evidentno je su momci hteli, želeli, pružili maksimum, a isto tako je evidentna i razlika u klasi. Mislim da ne trebamo ni jednog momenta ni to smetnuti s uma. Još jednom kažem čestitam Partizanu na zasluženoj pobedi i mislim da njihov plasman i rezultati nisu slučajni, jer evidentno je da u ovom trenutku su oni zakoplji iznad ostalih u srpskom fudbalu. Još jednom čestitam. Hvala, vaša pitanja. Primili ste golove od dvojice odbranbenih igrača Partizana. Koliko je to u stvari bilo šokantno? Pa upravo ono o čemu smo razmišljali na poluvremenu, da pokušamo narednih 10-15 minuta da izdržimo i da eventualno dovedemo, da kažem, Partizanu pod pritisak moranja, međutim pali smo, kažem, upravo tamo gde je do sad ovaj tim bio najjači, ali evidentno pad koncentracije u tim momentima je vrlo brzo odlučio utakmicu, tako da je Partizan to priveo kraj onako kako treba na osnovu kvaliteta kog ima, tako da još jednom kažem čestitke na pobedi. Hvala vam. Hvala vam. Partizana, gospodin Stanojević, izvolite. Zadovoljstvo je da ekipa posle derbija ovako reaguje na ovaj način protiv jedne odlične ekipe Radničkog. Znali smo da imaju izvredan prekid, izvrednu kontru. Mislim da smo prvo poluvreme, da kažem, ajde do 70. minuta odlično igrali. Mislim da smo prvo poluvreme igrali sve vreme i ofanzivno i napadali i stvarali i šanse i situacije, i tako da stvarno mogu biti izuzetno zadovoljan. Prvenstveno iz razloga što su posle derbija ušli u utakmicu na pravi način i odigrali u jednom dobrom ritmu. Mislim da su navijači uživali, mislim da si Radnički predstavio u dobrom svetlu, tako da je jedna odlična utakmica da večeras bila. Znali ste da Radnički ima dobar prekid, jeste znali da vi imate dobar prekid? Nisam znao, nismo ni, iskreno kažem, ja slabo radim te ofanzivne prekide i to je, samo sam rekao Neci da gađa od gola, i iz razloga što imaju izuzetno visoki igrači, tako da nismo vežbali. Odličan izvođač Neca i odlično su skočili Anderson i Ivanov, tako da je to bila bez vežbanja, znači njihovo umeće. Vaš kolega malo pre rekao da je za ovom trenutku za kopne ispred ostali, imate li vi taj utisak, pobedili ste jedan na poražu? Pa hvala, eto, čast mi je da kolega kaže koji je igrao, na koji način je igrao sve ove utakmice, i ono što kažemo nije slučajno, Radnički tu da jeste, i zadovoljstvo nam je, eto, da tako dobijemo jednu lepu pohvalu. I eto šta da kažem, ne bih se sad ja govorio da li smo bolji ili nismo od ostalih, ali mislim da smo stvarno dobri. Publika je na interesantan način proslavila ovu titulu jesenjeg šampiona, imate li komentar na to? Pa dobro, publika uvek nas bodri, bodrilo nas je posle šamroka, posle teških trenutaka, i mi smo vratili na najbolji mogući način, i eto, i sad smo svi zajedno proslavili ove lepe trenutke, a znamo svi koliko našem navijaču znači pobeda nad večitim rivalom.